Zapravo sam saznao preko društvenih mreža i prva reakcija na taj poziv je bila ovo je za mene. To je za mene zato što je program bio planiran i isplaniran tako da se radi o socijalizaciji mladih Roma i Romkinja i njihovom socijalnom uključivanju u lokalne institucije, u državne institucije. Da niko do sad nije shvatio mlade Rome u ovakvoj meri ozbiljno, ni javne institucije, ni međunarodne organizacije. Prijavila sam se kako bi stekla neko iskustvo i kako bi spoznala na koji način funkcioniše lokalna samouprava. Učio sam kako se pišu evropski projekti, naučio sam evropsku metodologiju, kako se izveštavaju projekti, kako se radi analiza, baza podataka. I to je neko znanje koje ostaje i to je neka moja lična održiva snaga koja će me svakako pokrenuti da nastavim da radim ovo što sam započeo ovde. Da sam postao vidljiv, da sam postao prepoznatljiv, da me poznaju sad ti neki zvaničnici, ti ljudi koji donose odluke, da me prepoznaje zajednica. I to je jako važno u ovom poslu, jer pogotovo ja planiram da se bavim ovim i zahvaljujući ovom projektu, planiram da upišem i fakultet sada, jer sam na neki način uspeo sebi da obezbedim sredstva za finansiranje deo tog fakulteta. Sam ja bio u stvari ta spona između romske zajednice i institucija. Ovaj mi je program dosta pomogao u tome jer sam bio direktno uključen u radnu grupu za izradu nacrta lokalnog akcionog plana za socijalno uključivanje Roma i Romkinja. Moj posao konkretno je preventiva i podizanje svesti romske nacionalne manjine, konkretno pranje ruku, vakcinacija, drugo je kad oni imaju nekog svog tamo u domu zdravlja, pitaće ga, bit će im lakše. Rešili smo problem čišćenja romskog groblja u Nišu, onda uvođenje vodovodnog sistema na romskom groblju u Nišu. Imao sam priliku da radim sa preko 30 mladih Roma sa teritorije Vojvodine, gde sam imao priliku da im držim radionice, kako da budu mobilni, kako da iskoriste evropske programe, kako bi mogli da putuju na konferencije. Kultura romskog naroda je jako bogata, samo je treba prezentovati na pravi način. Nadam se da ću sa stečenim znanjem i iskustvom koje sam stekao u proteklih 6 meseci romsku kulturu prezentovati na pravi način kroz film, muziku i ostalim oblastima kojima se bavi savremeno stvaralaštvo. Već sam počeo aktivno da radim na zapošljavanju mladih Roma i Romkinja. Pre par nedelja smo zaposlili 26 Roma u firmi koja se nalazi u Nišu. To je jedan preveliki uspeh.